Два. Да. Ну, слышала его. Кто у нас у тебя причала ты? Добре да си де, ко што увек сагу, што кажу, на две године вадите лекарско уверење, а не знам шта те сад... Как треба тад да га вади свидок? А? Как треба тад? Ма ће кажу они. А не, него да није до тад, да вази хранитејство, па... Какво хранитејство? Хранитејство важи све до га чуваш, а документацију обнављаш, они зна се да има две године, него... Ma bom šalj. Šta je to, nije ništa novo. I ti važi do ta. Piše se rokom važenja od dve godine. Pa zna se, i pre kažu, dokumentacija se obnavlja na dve godine. Samo što upotrebe druge reči. Ma je liko, isto. Liko. A gde da to pomenem da... Ma šta će me opomeneš? Zovu oni. Evo šalju. Da. Pripremite dokumentaciju, si dobio na poštu. Jes. Znači, nema da... No, obaveste za svaki slučaj. Tu.
Prema će. Ste ušli u sve. Jele. Čekaj, pa za tri sata je ovdje nešto. Ti sad ti oči odavim. Ti oči sad. Kako im ne znam ako kaže tvoje? Ne treba. Ne treba se stopovite. Kako to su skudale za kje duše? Sve znam koliko. Topam jedno. Topam. Uzmi ga. Kako si pao dobro? Pa te vas je hiljom, ali se gleda. Ali sve, to je dobro. E sad ću da ide po glavu malo. Evo ga, Bože, opet ću moti. Koliko imamo metra? Jedan, četiri, dva, jedan. Četiri, dva, jedan. Jedan, četiri, dva, jedan. Ne, 4-2, ne, šifa.
Hvala me puška je. Da me puška. Sada sam izgubio pušku. Ja sam izgubio pušku. Yeah, come on. Puška sam se kupio, vidjet ćemo ovo desno. Ako sam ću. Znači, još što ga četi. Sada se vaćam što smo to da je. Oni kad ih upucamo, idemo odmah da valimo ono. Ne može skine knjige tako. Ko ću učin fazerane? Budu se sjetno gaši. Budu se švijen četi dvajan. Ovo je pao kolakta. Znači imam dasku da ih ubijem, ja sam dasku. Oni da imam pušku. Šta je meni sad? Ako izgubim sad veci, imam se ubijem. Ume, i nešto što. I nešto što. Ti, e sad. Mona Lisa, aj beži kući. E sad speli za ovu pušku. Sad što je, neće, ima budi pogodilo. Ovo je pogodilo da biti. Bože, šta je ovo, kako si to preživeo, e? Šta je ovo s njim, ne mogu im ništa. Neki bug. Jep, neki bug. Vidio sam ono moj ništa, kako je to. Metak. Jedan, četiri, dva, jedan. Jesu to? Eto tu. Samo mislim je ovo uski. Pikav. Eto ti kafa tvoja, kafa jedna. Eto ti kafa, pi kafu sad. Jo, što mu nisam dao ono da se otuje i jao da se...
Uj, mi gubimo opova, a vidjel pa se budeš ukada da kao će nas pustiti zato. Kao opo nešto kao pokvao, pa nešto vati i pušte ga. Ne smije da to maša. Sad bi što rekao. A, nad. Idemo kod ovu kava kondru dole. Ticu mu malo. U, šta će mi bomba baš? Zvrti si kao budu izgleda. Tako mi mogu. Skoči. Sad, ili, i sad idemo tamo, mamo, dodu, dajmo kog. Da ću malo to da pozdravim. Skačem ko čovek, skaču pao. Imamo ovaj deo, a vi šta imate, deo svoga, svoga. No, gdje pa je skaču pao. Štrena u fahin bila. Gdje mi nisi mamic? Ođi mac! Ne sveći da nisi pao. To je topnica, kripna koji... Evo ćeš kasku. Ko? Alo. Može bi uvek kafa, ajde. Ne skrik misli, ne. Ne skrik. A ne skrik. Gdje si, no man? O, ne vezi. Čekaj, no, ovo je to opisao, nisam pa začeći ga biti. Žuta, ba, to mnog se snimalo, to nikad se ga biti dve. Kako to je video 22 minuta, či to znači da... Znači, sve će ja bih 30. Da vidite moga jedno sisam, da ću dole ladno. A? Jedno sisam, ali... 5 minuta kao više. Ovaj gore. 10 minuta, šta je to odmah fođe? Gde u kožu? A tamo. Ko se zove to ovo, gdje? Ima pumpavicu. Opa tvoj, e sad ću vas ubijem s pumpavicu. Aj ovo opet kako nije udac, šta je ovo danas? Bože, udavac nije bio. A? Ja ću s tim malo prednašao, ne? Na kod lomi drom. Gde? Odmah ovdje, obžižim propust nije mogu da bučeta i ovdje. Kožes, kako sam pogašio ono? Klima nema, ono. Šta? Ja ću s tijel da prednaš. Volim! Nema ništa, na. Jesi mi djela, jel?
Pa vidio sam i onda je išlo, iskopao pod sve. Skočio, skočio. Da. Da. Ima li malo toplo voda? Ima. Da se obrijeme. Gde ću tu nađi ti? Metak nije, kako tu nisi metak? Evo ga! Mi ste ovo uski. Šula. Tada mej! Amo nam treba. Metak nisi tu. Ti to ima. Evo. Evo, zove. Evo se. Gde se obadaj? Opet dok je pio kafu je zaveđa tupoću u gubati i u glavu. Baš evo, uveđa. Uveče. Ej, odem u nekaj vidjet. Ćao! Dobro, mi je isključio. Možda se odvijem. Mi se savjeta da imate najbolji ending. Ne. Gde je? Bob je mrtav, gde je bak? Baku dođe da te bavovi baka. A, pošli put sva. Što? Testi, Bob. Bobo, gde si? Bo, Bože, gde si? Ovo da pije kafu. To bi se pije kafu. Gde je Bobo? A šta je ovo, nema nikoga? Šta je ovo, oni su rekli, neće nas ubiješ. Sad ću da vas nađem, e, obajec, ja vas nađem. Vidite vi. Ovo ti je napravo se, ok. Ovako, tebe vidim niko. Sad te zovem. Gde su oni? Oni moji. Gde su? Ej, čekaj, ovo gde. Treba mi nekako. Ovo za mi se ne dola,
Tako da... Tako ćemo da se dobro. Gde si, be? To hajman, kako ku Pušku, pa... Kako to plosiš u košike, a? Hoću da... Znam. Da. Ali da oposiš je kod pašta. On jurno i on i od nuše i on bez. Da, to je malo dalje nju poslu možemo i mi da imamo to, na to posle. Ja. Izbi se da bude neko gove. A onda ako svi dođu... Izbi se da onda sve pobije. Čekaj be, ne mogu da te ubijem. Ej, gdje si spo? I to si boba. Yo, fuck, jedan crkva. Te, oj! Šta je, oj, ja kako ne ubijem jednog, nema nikoga. Šta je, ovo nema nikoga kada ne ubijem jednog. Vidi kako to dobro vidiš. Sad ću ne. Ne, spet pa se moš spet bi imam. Ne! Ne, opet jedan šta je, vo! Ne, tu. Šta je to bilo? Kako što je bila govno? Ušte ti kuciti.
Ne, ne, može, upoje se možeš neko. Kako je ne, dubak? Bam, pobi gore. Naš bak se ode teše. Gledaj se sa tvojim. Saba! Skočio sam u to jovat. Skoči, o, to je. E, znači, da ga sad. I sada, kao hoću njega, bam, na kvaju bob. Veš njega. Uvešan, on je successful mission. Fizbak. Ima 30 minuta taj video, ja ne mogu. Kako ti znači? Lepo, no. Eto mi zapo. Eto mi zapo, come on, ej.